priče o milosti Božjoj. O bludnom sinu. Gospod Isus Hristos otkriva ljudima bezmernu milost Božiju koja je usmerena na spasenje grešnika. Priča o bludnom sinu govori o dobrovoljnom povratku čoveka svom nebeskom ocu, po sobstvenom naporu čoveka neophodnom za njegovo sjedinjenje sa Bogom. I reče Isus priču ovu. Čovek neki imađaše dva sina i reče mlađi od njih ocu, oče daj mi deo imanja što pripada meni, i on im podeli imanje. I posle nekoliko dana pokupi mlađi sin sve svoje i otide u zemlju daleku i onamo prosu imanje svoje živeći razvratno. A kad potroši sve, nastade velika glad u zemlji onoj i on počeo skudevati. I otišavši pribi se kod jednoga žitelja one zemlje i on ga poslao u polje svoje da čuva svinje. I željaše napuniti trbuh svoj roščićima koje svinje jeđahu i nikomu ne davaše. A kad dođe sebi reče, koliko najamnika u oca moga imaju hleba isuviše, a ja umirem od gladi. Ustavši otići ću ocu svojemu, pa ću mu reći, oče, sagreših nebu i tebi, i više nisam dostojan nazvati se sinom tvojim, primi me kao jednoga od najamnika svojih. I ustavši otide ocu svojemu, a kad je još podaleko bio ugleda ga otac njegovi, sažali mu se i potrčavši zagrli ga i poljubi. A sin mu reče, oče, sagreših nebu i tebi i više nisam dostojan nazvati se sinom tvojim. A otac reče slugama svojim, iznesite najlepšu haljinu i obucite ga i podajte mu prsten na ruku i obuću na noge. I dovedite tele ugojeno te zakoljite da jedemo i da se veselimo. Jer ovaj sin moj beše mrtav i ožive, i izgubljen beše i nađe se, i stadoše se veseliti. A sin njegov stariji beše u polju i dolazeći kada se približi kući, ču pevanje i igranje. I dozvavši jednog od slugu, pitaše šta je to? A on mu reče, brat je tvoj došao i otac tvoj zakla tele ugojeno što ga je zdrava dočekao. A on se rasrdi i nehte da uđe. Tada izađe otac njegov i moljaše ga, a on odgovarajući reče ocu, eto, služim te toliko godina i nikad ne prestupih zapovest tvoju, pa meni nikad nisi dao ni jareta da bih se proveselio sa prijateljima svojim. A kada dođe taj tvoj sin koji je rasuo imanje tvoje sa bludnicama, zaklao si mu tele ugojeno. A on mu reče, čedo, ti si svagda sa mnom i sve moje jeste tvoje. Trebalo je razveseliti se i obradovati, jer ovaj brat tvoj mrtav beše i ožive, i izgubljen beše i nađe se. U priči o bludnom sinu navode se karakteristične crte životnog puta grešnika. Čovek koji se zanosi zemaljskim zadovoljstvima nakon mnogo zabluda i grehopadenija ipak dolazi sebi, to jest počinje poznavati svu prazninu i prljavštinu svoga života i odlučuje da se pokaje i vrati Bogu. Ova priča je vrlo životna sa psihološke tačke gledišta. Bludni sin je mogao da ceni sreću življenja sa svojim ocem tek onda kada se mnogo napati udaljen od njega. Isto tako i mnogi ljudi počinju da cene opštenje sa Bogom tek onda kada duboko osete svu lažnost i besciljnost svoga života. Sa te tačke gledišta ova priča verno prikazuje pozitivnu stranu životnih jada i neuspeha. Naime, bludni sin zacelo nikada ne bi ni došao sebi da ga krajnja neimaština i glad nisu otreznili. O ljubavi Boga prema palim ljudima u ovoj priči se slikovito kazuje na primjeru stradajućeg oca koji svakodnevno gleda na put u nadi da će ugledati sina kako se vraća. Ova priča govori o tome koliko je Bogu važno i značajno spasenje čoveka. Na kraju priče o bludnom sinu bilo je reči o starijem bratu koji je negodovao zbog toga što je njegovom mlađem bratu otac oprostio. Pod starijim bratom Hristos je podrazumevao zavišću vođene judejske književnike. S jedne strane, oni su duboko prezirali grešnike, mitare, bludnice i njima slične. I gnušali su se opštenja sa njima. A sa druge strane, oni su negodovali zbog toga što je Hristos opštio sa njima i pomagao tim grešnicima
da izađu na pravi put. To Hristovo sastradalništvo prema grešnicima dovodilo ih je do besnila.